Zvoni meni telefon, zove me Devu Kićević, tada trener, kaže, slušaj, prekjutro je zakazana utakmica, budućnost, mladost, samo zbog tebe, da te vidi Sosa Babić. Nemoj da igraš utakmicu, jer ako budeš odigraka protiv nas, nema šanse, a ti mi možemo dovesti. I ja kažem, Šćepo, stomačni virus. On kaže, kakav stomačni virus? Stomačni virus ne mogu doći. Ne može da mi reče da je ta utakmica zbog mene. I ja kažem, neću doći. Ja, nije meni to što, ja nikad ne bi igrao, jer su me poćerali mržnju. Ne mogu ja reći da osjećam mržnju prema budućnosti, prema ljudima koji su tamo u tom trenutku, a ništa mi nisu radili, samo prema tome čovjeku. Mene je to budućnost u tom trenutku. Nije mi budućnost ovako, ja volim najviše koju sam postao istetoviran, nego mi je budućnost samo taj čovjek. Ja u entro tako kažem, tati, aj tata me voziš, ja ne mogu pušće, pa neću mi da spavam ako ne budem igrao u takmicu. Sad dođem tamo, tata mi kaže, nemoj da si mrnuo, da ti je palo na pamet, stoj tamo u ćošak, mi 0-0 završimo, ja, ne kao protiv Mogrena, ali odigramo takmicu. Kaže, ne, ni ideš ti Mogren, ti praziš u budućnost. Ja se okrećem, ja mu govorim, nikad u život. I ja se okrenem i pođem. Na to on kaže, e, ovakvi mi trebaju, ovi, ono u smislu, to mi treba, ne treba mi da mi reče, hoćeš, doćeš, nego ovaj, odbijam ih i plačem.